Charanam Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya. Zauzmite meditacijski položaj. U ovoj meditacijskoj seansi se nećemo usredsređivati ni na jedan objekat. Meditacije već ćemo obratiti pažnju na svesno prisustvo. Ovo usredsređivanje na svesno prisustvo se smatra direktnim metodom, jer ono nije nikakav objekat, ništa što se može doživjeti objektivno, a opet bez njega nijedno iskustvo nije moguće. Ono je podloga svih iskustava. U pozadini svega što vam se dešava. Međutim, mi ćemo sada kroz poklanjanje pažnje vlastitom biću ovo svesno prisustvo staviti u prvi plan. A sve ostalo što se dešava će biti u drugom planu. Bilo da su u pitanju čulne senzacije, a i telesni nadražaji pripadaju čulnim senzacijama, ili da su u pitanju misli, osjećanja, sve to na neki način treba da bude u drugom planu, što naravno ne znači da ga isključujete ili potiskujete.
Imate ga jednim delom pažnje u vidu, spontano. Međutim, veći deo vaše pažnje treba da boravi na ovom budnom prisustvu, primarnom osjećanju postojanja, osjećanju ja jesam. U prošloj meditacijskoj seansi, kada sam rekao da budete svesni daha, vi ste jasno znali na što se odnosi taj pojam disanje. Nije vam trebalo nikakvo dodatno objašnjenje, naknadno tumačenje. Isto tako, sada treba da obratite pažnju da se punom pažnjom usredsredite na ono što nazivate ja ili što osjećate kao ja, bez asocijacije sa bilo čim objektivnim. Bez združivanja ovog ja sam sa ograničavajućim dodacima kao što su telo i ili neka predstava o sebi kao ličnosti. Ovo ja sam je impersonalno. Ono ne pripada ni jednom pojedincu. Ni jednoj osobi. Osobine ličnosti su nešto što se javlja naknadno, što se tome pridodaje. Ali pre toga ste svesni da postojite. Znate to van svake sumnje. To nije nešto što ste pročitali ili što vam je neko rekao. Postojite i svesni ste vlastitog postojanja. To je svačije direktno iskustvo, neposredno znanje, nešto najočiglednije. I u poređenju sa tim, iskustva koja se stiču pomoću čula, su daleko od očiglednog.
vidite u ovom trenutku ko je svestan, ko sve ovo doživljava, kome se javlja bilo koja misao, ko ima bilo koju ideju o sebi, ukoliko je odgovor ja, onda sagledajte šta je to ja samo po sebi, bez naknadnih etiketa. Tumačenja, definisanja. Ništa ne dodajete ovom primarnom ja sam. Već samo budno ostajete sa njim. U tome nema nikakvog činjenja. To je čisto budno bivanje onim što zaista jeste. Što je slobodno od svih opisa. Svakog umnog uslovljavanja. Svake želje da ono nešto postane. Dozvolite ovom ja sam da objašnjava samo sebe u tišini. Zaboravite na sva njegova objašnjenja. Sve opise.
Neka se vaša pažnja odmori na svom izvoru. Kada je na svom izvoru, ona je jedino tada kod kuće. To je njen istinski dom. Nijedan objekat ili misao nije istinski dom pažnje. Šta god da se javlja i nestaje je nepostojano, promenljivo, prolazno, i zbog toga se pažnja ne može odmoriti u tome. U tome nije moguće naći spokoj i ispunjenost. I zato ne treba da se mnogo osvrćete na to. Već vratite pažnju na onoga ko je svestan u ovom trenutku. Budite svesni same svesnosti. I sve ostalo će prirodno doći na svoje mesto. Kao što svi delimo isti vazduh, tako delimo isto prisustvo. Stoga je ovo prisustvo univerzalno. Nije ničija svojina. Onaj koji prisvaja stvari se javlja tek nakon njega. A vi sada boravite u prvobitnoj svesnosti.
Ovaj prostor svesti je neograničen, neuslovljen, nema formu. Ne podleže nastajanju i nestajanju. Ne dodiruje ga ni starost, ni mladost. On je prvobitni faktor svakog iskustva. Ono što bilo koje iskustvo čini mogućim. Uočite to i utopite svoj um u to. Ukoliko primetite da vam um luta, i da od misli gradi neku temu, jednostavno se upitajte ko misli to. Ali ne sa namjerom da dođete do nekog intelektualnog odgovora. Pitanje ko misli to i ko sam ja nije sredstvo do intelektualnog odgovora. Ono je samo najdirektniji putokaz za to gde treba da vam bude pažnja i u čemu pažnja treba da se skrasi, odmori. Vraćajući se neprestano na svoj izvor, um razvija sposobnost da boravi u njemu. I napor da se boravi na izvoru uma postepeno postaje sve suptilniji i
najsuptilniji. Na kraju nestaje. I ostaje samo blistava budnost. Isijavanje bića svesti. Doživite sada to direktno. Kao stvarnost koja prevazilazi sve ono što ste do sada smatrali stvarnošću. A to su prolazna iskustva. I nešto što postaje sećanje. S druge strane, stvarna stvarnost je samo ono što ne može postati sećanje. Vidite sada šta je ono što je uvek prisutno i nepromenljivo. Nedodirnuto bilo kojim iskustvima. Što vam je bliže od vlastitog daha. Bliže od svake misli. Bliže od svake predstave o sebi. Ovo nije predstava, ovo je stvarnost. Suština svih pojava. Podloga svih imena i formi.
U ovim trenucima ste potpuno budni za ovu mirnu svest, nerođenu i večnu. Probudili ste se iz sna o sebi kao maloj prolaznoj ličnosti koja je jednom rođena i koja će nužno jednom umreti, ali to nije vaša prava priroda. Vaša prava priroda nema ni početak ni kraj. Ona je izvan vremena i prostora, izvan uzročnosti. I to je sada nešto najočiglednije za vas. U tom iskustvu nije moguće pronaći ništa drugo sem mira i blaženstva. Bezrazložnog mira i blaženstva. Hri Om Tat Sat.